super, aia zici. Da? Na! Mi danas ne pjevamo, nego čistimo. Miligram studiju. Snimam za vlog, pripreme za nastup. Kako da prevaziđem tremu? Ja imam tremu. Šta je bitno? Bitno je da imaš samopouzdanje i da vjeruješ u sebe i da imaš volju. E pa to ću ja da ti napravim. Imaš volju, na primjer, a nemaš samopouzdanje. To ću ja da ti napravim, to ću ja da te naučim. Kako? Polijepo. Ogledalo, jel? Naravno, staneš te ogledala. I ja ti kažem, sad budi tužna, sad budi srećna, sad budi važna. I onda vežbamo. I onda vežbaš, kao kad... Prljave su ti ruke. Kako ćemo da spremamo ove dve pesme? Ništa ovako. Šta je najbitnije da znam? Kada je snimanje? Petog? Petog, da. Petoga. Znači, do petoga svaki dan. Dobro. Još imaš trening. Dobro. Znači, trening je plesa. I? I trening je snage. Može? Da. To ćeš da imaš, ovaj, ples će da bude po sat vremena, snaga ćemo isto, do pola sat, 45 minuta. Treba mi da donosiš štikle i dobru volju. Jel možeš, štikle su mi najbitnije. Štikle su najbitnije, da. Šta kad ne znam da hodim u štiklama kao što ne znam? Pa, mi smo naučili, si videla. A ti sad misliš da je, jel ti misliš da je moje hodanje, vidi na šta ličim, da je moje hodanje u štiklama u Zvezdama Granda slučajno? Uspelo? Pa nije. Kako, ja. Šta je moj najveći adut i šta je moja najveća slabost? Tvoj najveći adut je... Na nastupu, jel? Ne, na nastupu, pa ne ovako. Tvoj najveći adut je tvoj glas, koji je fantastičan. Hvala. Mogu ti reći, ja baš dugo radim Zvezdama Grande, to sam i tebi rekao, ali ti si... Top. Top čider. Znači idem, ideš ti, pa onda ide... Ne, idem ja, pa 10 mesta prazno, pa ideš ti. Ali najbolje si. Najbolje si, tvoj... jesi malo debela, ali najbolje si. Jesi malo, daj malo ljudje što malo, šta malo ljudje. A šta mi je najveća falinka? Falinka? Što ne znam, moram u štiklama. Pa, sama si rekla, to si ti rekla. I kad hodu u štiklama, izgubiš se nekako. Kad hodam bez štikle se gubim. Pa, ne, to ne znam, ali kad hodu u štiklama, to vidim, gubiš se od... Ja kažem, Zorija, noga iz... vidite. Sve u svemu, želim da kažem da si najbolja i želim da kažem da mi je drago zato što radiš na sebi. I zato što si konstantno i na treninzima, i u studiju, snimaš, boriš se, i to je super. I odlična si. Mislim, ja sam opet kažem da nagovijesti najbolji. E, vidiš, reci kad budete montirali ovdje, imamo što ovako, znaš što nema čioče? Kada sam prvi put došla, jako mi je bilo... Evo ja ću ti kažem, kad si prvi put došla, bila si kao baba neka. Hvala ti. Znači, to kuku, majku, majka se sjetim. Kažem, Zorija, spusti se dole, šta da radim? Kako? O, moj Bože, ja to ne znam. Nije znala dva koraka napravio, sada je već profesionalac. Da. Sada već možda me menjaš. Idem ja za Crnu Goru, ti ostani ovdje držiš treningi, može? Ajde. Ja sam ozbiljno. Večera su 8. U 9, izvini. Pa ajde, ako završi kod Milije. Idemo kod Milije u studio da malo probamo. Hvala, zvala sam ovaj... Šta ste šao? Lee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 
dobar dan, da li želite nešto da popijete, pojedete, ispričate? Šta nudite? Šta nudite? Ćevapčići, burekčići. Ne nudimo ćevapčići. Kafe, pivo, sok, čajevi, kikiriki, masleno ulje. Krofnice, ce. Aha, kikiriki, masleno ulje. Ti i ja krofne nismo jeli dugo. Slikanje sa Zorijom. Trajite vas dvoje. Mi danas ne pjevamo, nego čistimo. Miligram studiju. Mi slušaš što ima pesmu, hoću da snimimo. Koju? Chicken in a corn, so the corn can grow, mama. Dobar dan, može jedan kratak intervju? Ne. Hvala. Nema na čemu i drugi put. Pusti mi pravu intonaciju. Mnogo mi je nisko to. Pozor mi ovo. Jebe. Kad uđe ko kamion. Ne čujem tebe, ali okej je. Samo malo smanji muziku. Samo malo. Tvoje mane to. I bio tu kad niko nije. Da ti osmeh vrati. Znaš ti. Što si nja. Znam da to što danas. Niko neće dati, znaš ti. Nešto mi pišti. A ti mene čuješ? Ne čujete me? Marko! Jel me čujete? Nešto mi pišti. Nešto pišti, haos. Ulazam. Je. Pa sad manje ne pišti. Okay. A? Malo manje pišti, ali pišti. Kad se izvuče taj. Da. Moram da se izujem, ljudi. Neće ti mi zameriti. A pusti nešto. Ili dalje pišti, Ira? Ne. La la la. La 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 la. Voz za... Novi Sad polazi u 16:24. I don't really need to look very much further. I don't want to have to go where you don't fall. A ne, ja sam to naučila da moram da ljubim mikrofon, to mi je jasno. Corona time. Hoću malo više nivo muzike. Može da se ubrza malo to? Pa ja sam, da nema veće ubrzanje jer je sporo, brate. Crna tvoja ciga kao je sa Balagara. Ne, a? Toga što vidim tačno put kojim bi ona trebala da ide i put koji ona zasluži. Mora da smrša jedno 150 grama. To sam čula. 150 grama. Znači, sad nema jela do sutra ujutro i onda si savršen. Bira moje čavale, bira moje. U pripremu za nastup naravno spada i ulepšavanje. A ulepšavanje se dešava kod Nine i Kaće u studiju Karma. Zdravo! On ima dve ličnosti 100% u sebi. Znaš ti kako ona da stane na scenu? To ti je bre. Gori. Gori vatra. Wow! Zašto ne mogu ovako prirodne trepavice da budu lepe? Pa, zato smo mi tu, tako je. Tako je. Hvala vam, devojke. Wow! Ko najbolje radi nokte? Saška! Pa naravno!
Gde smo sad, Zorija? Sada smo kod krojačice Maje. Koja radi šta? Koja kroji haljinu za mene. A čija je to haljina? Saša Milojkovića. Saša, ljubim te. I došli smo da vidimo da li je sve kako treba. Da li to sto. Vraćamo se od krojačice, korigovala je haljinu, stoji mi predivno, jel da čekam? Ako vam se ne sviđa ono što sada vidite, imam ljude koji će to popraviti. Zdravo! Ovo su Gina i Sale. Drago nam je. I oni će raditi na mom licu ili ti make-upu. Je kamera uključena, uopšte ne znam da bude priroda. Šta si izabrao, Zorija? Neku provokativnu, jaku, slabu. Šminku? Da. Crveni ruž, to je dovoljno. Nema obrve? Obrve. Samo i gole ne stavljamo, sve živo da, stavljamo. Da. Ajde, šminke. Izvinite, ja nasmjela bih se ovdje prosto botok. Stavljam. E. Šta si htjela? Ving već? Ne, bravo je. To je to. Ja mislim nego, da je to najviše. Da ćemo da probamo ovo sa slike. Ajde. Da. O, odnosno, ispod 101 je ovo bilo. I zašto ovo koristi svom nastupu? Za dobru energiju. Za opa, dobru... ne umrem! Ovako je prilike izgleda priprema za nastup. Nadam se da vam se svidjelo šta ste gledali. Ako jeste, like, share, subscribe. A najbitnije od svega jeste da se okružite dobrim i iskrenim ljudima. Ne za pripremu za nastup, za bilo što u životu. I tako jedino možete biti najbolja verzija sebe. Ćao!